Pozdrav ljudi i dobrodošli u još jedan video. Nadam se da i po ovakvom kišnom danu i kišnom vremenu uspevate da nađete nešto što će vas onako pokrenuti i motivisati, jer eto, dosta se ljudi sada javlja da im se raspoloženje menja sa ovim vremenom. Kako se raspoloženje menja, tako se menjaju i neke misli. I danas želim da pričam o tome, odnosno da odgovorim na pitanje koje mi je postavio Marko, a to je kako da se oslobodimo negativnih misli. Negativne misli izazivaju različite stvari, pa od ovakvog bezveze vremena, da čas pada kiša, čas sija sunce, od nekih eksternih stvari koje su se desile, neko nam je nešto rekao, to je izazvalo neko razmišljanje i premišljanje u nama, pa su krenule da nam se vrte negativne misli, ili prosto nismo zadovoljni situacijom ili trenutnim stanjem u životu, ili brinemo o nečemu što tek treba da se desi, i u svakom slučaju te negativne misli krenu da se vrte. Ono što se isto jako često dešava je da su ljudi već duže vremena u nekoj minus fazi i da prosto više ne mogu da se odbrane od negativnih misli. Dakle, danas ću vam dati jedan trik, daću vam jedan savjet kako da se za samo 90 sekundi oslobodite negativnih misli. Pre nego što vam dam konkretne stvari šta ćete da radite, konkretne korake, jako je važno da razumete sljedeću stvar. Da vi niste vaše misli. I to sad možda zvuči onako banalno, međutim jako je ozbiljno i jako je važno da se razume, jer se ljudi poistovećuju sa svojim mislima. Ljudi kažu ja sam depresivan. Nisi ti depresivan, ti imaš stanje koje se zove depresija, ti si ti i ti kao ti imaš neko stanje, imaš neke emocije, imaš neke misli. Dakle, ti nisi tvoje misli i to je mnogo važno, jer ako već želimo da se oslobodimo nekih negativnih misli, a mislimo da smo mi to, da je to deo nas, onda ćemo jako teško da se oslobodimo nečega za što smatramo da je onako lično naše, da je nešto jako intimno, da je nešto što je urezano bukvalno u nas. Dakle, mi smo individue, mi smo osobe, misli koje imamo su neke stvari koje su sada tu, koje sutra možda neće biti. Te stvari nisu bile sa nama od uvek, pa neće biti sa nama ni za uvek. Tako da je to jedna jako, jako važna stvar koju treba da razumete pre nego što uopšte krenemo da razgovaramo o tome kako da se rešimo svih negativnih misli za jako kratko vreme. S obzirom da živimo u svetu u kakvom živimo i da živimo brzo i da ima dosta stresova, mi nekako ne obraćamo dovoljno pažnje na te stvari i onda se identifikujemo sa stvarima koje nam se dešavaju. Pa tako prođe neka misao i umjesto da ta misao prođe, mi se uhvatimo za tu misao i onda nas ta misao vodi gde ona želi. Dakle, zamislite kao da sedite pored puta ovako, da prolaze automobili i svaki od ovih automobila je jedna vaša misao. Dakle, vaš zadatak je da sedite sa strane i da gledate kako automobili prolaze. Ono što mi često radimo, što ja često radim i ljudi sa kojima ja radim također, to je da kako vidimo neki auto, mi uđemo u taj auto. I onda nas taj auto vozi negde. Odnosno, uhvatimo se za misao, bilo kakvu misao, negativnu ili pozitivnu, uhvatimo se za misao i onda nas ta misao vodi i u jednom trenutku mi više ne želimo da budemo tu, previše nam je neprijatno i onda šta se dešava? Pa nakači se sljedeća misao. I onda ćemo ući u sljedeći auto koji će nas opet voziti tako negde i u suštini nas misli voze, emocije nas voze. Ne vozimo mi, nego nas voze. Odnosno, nismo vladari svog života, nego smo neki putnici svog života. Dakle, vraćanje kontrole nad sobom i nad sopstvenim životom je prestanak identifikacije sa svojim mislima, sa svojim emocijama. Dakle, to su stvari koje su privremene, koje su sada tu, koje sutra možda već neće biti. Tako posmatramo stvari. Dakle, sedimo sa strane, sedimo pored puta i gledamo kako misli prolaze. Kada to imate na umu, prva važna stvar koju treba da, to je prvi korak kako da se oslobodite negativnih misli za samo 90 sekundi, je da budete svesni da se negativna misao pojavila. Znači, to je prva stvar, jer ukoliko se dugo dešavaju takva stanja gde su nam misli negativne, mi težimo da takvo stanje uzmemo za normalno. I prosto kada se desi nešto negativno, kada krene to da se vrti, mi ne primetimo nikakvu razliku, smo već navikli na to, to nam je potpuno normalno i samo se uđemo u auto, uhvatimo se za misao i misao nas vozi. Umjesto toga,
podesite svoja čula, podesite svoje receptore, podesite svoj fokus da prepoznate kada se negativna misao javi. Kada se javi nešto što vas ograničava, kada se javi nešto što vas blokira, i to je to. Dakle, u tom prvom koraku ne radite ništa, osim što kažete sebi, op, evo je negativna misao, op, evo ga negativan osjećaj, op, evo je sumnja, op, evo ga strah, ili šta god. Dakle, samo registrujemo, detektujemo da se tako nešto tu pojavilo, da se tako nešto javilo. To je prvi korak. Drugi korak je upravo ovo o čemu sam vam pričao. Dakle, nećemo se poistovetiti sa svojim mislima, nego ćemo pustiti da te misli prođu. Dakle, zamislite da vam je jedna misao leptirić i taj leptirić samo onako proleti pored vas. Ne hvatamo se za misao, nego je prvo registrujemo. Op, evo je, negativna misao. Kao druga stvar, registrovali smo negativnu misao i puštamo je samo da proleti između nas. Bukvalno ovako očima možete ispratiti, zamislite da je ta misao leptir i da je ona proletela ovako. To je drugi korak. Dakle, registruj, primeti, pusti da odleti. Treći korak je da šta onda da radite nakon toga, da se zahvalite na neki način, jer ta misao, koliko god da je negativna, ima pozitivnu nameru. Sve u životu što vam se dešava, svaka misao koja vam se dešava, svaka emocija koja vam se dešava, svaki strah koji vam se dešava, ima neku pozitivnu nameru. Ima nameru da vas zaštiti, da vas sačuva, da vas spreči da uradite nešto strašno, ima bilo kakvu pozitivnu funkciju. Način na koji se ta pozitivna funkcija i pozitivna namera ostvaruju je upitan. Da li je to baš najbolji način, ali svaka vaša misao, svaka vaša emocija, svaki vaš osjećaj ima pozitivnu nameru da ili da vas zaštiti ili da vas odvede do nekog zadovoljstva. Ono što je vaš zadatak kao treći korak je da prepoznate tu dobru nameru. Da razmislite o tome, aha, a odakle sad ova misao? Šta je ta misao želela dobro da uradi za mene? Dakle, ne borimo se protiv negativnih misli, ne borimo se protiv negativnih osjećaja, nego ih prihvatamo. I često mi dolaze ljudi nakon psihoterapije, neuspele psihoterapije, i ja ih pitam šta je bilo, šta su radili, šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro, šta su naučili, naučili su da treba da prihvate sebe. I ja ih prvo pitam, ok, a kako se to prihvata? Šta je to što ti uradiš? Dođeš kući, seo si, i sad ti kažeš, evo, ja sad ću da prihvatim sebe. Kako to radiš? Nikada mi niko nije odgovorio na to pitanje. A to je upravo na ovaj način. Dakle, kako se prihvata, kako, kad kažete želim da prihvatim sebe, kako se to radi? Radi se tako što primetio sam svoje misli, pustio sam ih da prođu, nisam se uhvatio za njih da vidim gde će da me odvedu, nego sam ih samo pustio da prođu. I treća stvar, razumem ih. Našao sam dobru nameru, odnosno ne borim se protiv njih, nego ih iz sveg srca prihvatam. Drago mi je što su tu i zahvalan sam im što su tu. Jer te misli su moje, te misli nisu deo mene, ali su te misli moje i žele mi dobro. Žele da se nešto dobro desi, odnosno žele da se nešto loše ne desi. Onoga trenutka kada im se ja zahvalim na tome, kada ja kažem hvala strahu što želi da me spreči da napravim glupost ili da odem u nešto strašno, u tom trenutku se stvari menjaju. I u tom trenutku mozak kreće da spaja nove neurone, da pravi nove sinapse i ceo vaš život kreće da se transformiše. Jer ako je cilj neke negativne misli da vas zaštiti, a vi kažete ok, hvala, onda ste vi prijatelji, onda ste vi na istom putu, imate isti cilj, idete ka istoj stvari. Dakle, nema borbe, nego smo mi drugari, mi idemo ka istoj stvari, idemo ka zajedničkom cilju. I onda možete da pravite bolje taktike. Strah, umjesto da blokira, šta može da uradi? Pa može, na primjer, da vam da procenu rizika. Da kažete, e, ove stvari, obrati pažnju na ove stvari, ajde napravimo bolji plan, ajde napravimo plan B u slučaju da plan A ne uspe. Dakle, kada smo u istom timu, onda postoji dogovor, onda postoje bolje strategije, bolje taktike i tako dalje. Ako se borimo jedni protiv drugih, onda nam je fokus na borbi, onda nam je fokus na borbi nas samih sa našim mislima, sa našim emocijama i sav taj fokus nam pojede ono što je stvarno važno. Stvarno važno je da ostvarimo tu dobru namjeru koju naše misli i emocije imaju za nas. Dakle, tri su koraka, još jednom. Prva stvar, osvestite da je negativna misao prisutna. Samo kažete, opa, evo je. Druga stvar, pustite je da proleti, ne hvatajte se za nju. Budite svesni da ste vi pored puta, da je ta misao auto i da auto prolazi, ide svojim tokom. Ne hvatajte se za svoje misli. I treći korak, zahvalite se.
budite u istom timu. Promenite način na koji ste funkcionisali do sada, jer ako ste do sada funkcionisali na jedan način i to vam je davalo rezultate koji vam nisu prijatni, ako nastavite da se ponašate na isti način, imat ćete uvek iste rezultate. Dakle, šansa da dobijete drugačije rezultate ako radite iste stvari je nikakva. U početku, ovaj proces koji traje 90 sekundi, čak i kraće na kraju, u početku može trajati malo duže, može trajati 10 minuta ili pola sata, jer vam nije vam blizak. Prvi put radite tako nešto. Ako vas mrzi, ako ne možete to da uradite, ako vam je prekomplikovano, onda možda i nije pravo vreme to da radite, jer možda te vaše negativne misli koje imate nisu dovoljno negativne, nisu dovoljno strašne i ne blokiraju vas dovoljno. Dakle, slobodno, ukoliko osjećate da vam je ovo prekomplikovano, nemojte ovo raditi, sačekajte da vas te misli još više snađu, da vas onako potpuno ubedače, da više nemate gde. Ako mislite opet da je pametno da preventivno delujete, da se to ne bi desilo, onda također možete probati ovo. Izvežbajte, potrebno vam je možda 5 ili 10 puta da vam ovo uđe u rutinu i da se sa 10 minuta ili 15 minuta svede na 90 sekundi ili čak 20 sekundi koliko sada meni, na primjer, treba ili nekim ljudima sa kojima radim da osvestimo ceo taj proces. Znači, normalno je da nam se javljaju negativne misli jer žele da nas spreče, jer žele da uradimo nešto strašno, žele da nas zaštite. Naš zadatak je da shvatimo poentu, da shvatimo suštinu, da budemo zahvalni njima i da budemo zajedno u istom timu da bismo postigli stvari koje želimo. Eto, nadam se da vam je ova mala tehnika, ovaj mali trik koristan. Ukoliko znate neke ljude kojima ovo može da koristi, slobodno podelite to sa njima. Subscribeujte se na kanal za nove videe, pišite mi pitanja kao što ste mi pisali do sada. Uživajte u danu, uživajte u večeri, uživajte u životu. Pa do sledećeg videa i novih pitanja i odgovora. Vidimo se i ćao!